Uglavnom nešto dešava kad je vlažnije vreme, onda se ukovrđa znači vuna ovaca i onda su tako to i oni sami isprobali da su ošišali ovce, mada je to dosta težak posao i proces bio dok oni nisu došli do toga kako to da urade, ali ipak su kad su već imali noževe i oštre predmete to iskoristili, to svojstvo vune, da prilikom kad se dođe do toga da dobija vrelu vodu vuna, onda se skuplja i onda se formira taj materijal zvani pust. Ali oni su prvo znači ošišali ovcu pa lijepo spremili tu vunu. To je dugotrajan proces, imali su mnogo strpljenja vremena za to. I onda su posle sa laganim ovako pokretima, kad su oprali malo znači vunu u potocima, onda su podizali sa štapovima da bi vuna lijepo spala dole i onda su to znači tako smestili na jedan veliki na veliki tekstil, čak su, nisu ni tekstil koristili nego rogoz. I onda na tom rogozu su slojevi to tako sa štapovima udarali vunu i tako su u stvari češljali i čistili i vuna se lijepo spustila dole i kad je to lijepo bilo sve urađeno, onda su ovako vrelom vodom malo potopili tu vunu i posle su rolovali, znači u jednu veliku takozvanu palačinku, znači rolovali su u rogozu taj pust i ovakvim pokretima su gourali satima, znači bilo je i kad su to radili danima. Zašto su to radili? Zato što su oni znali kako vuna ima dobrih svojstava, znači da je jako dobar termoizolator, da će ih od hladnoće, od vetra zaštititi. I oni su zbog toga radili te velike, baš velike komade, znači više od 3 metra i dužine 2 metra širine. I onda čak su kuću sebi napravili od toga, to je jako interesantno. Ta kuća se zove jurta, šatra. I onda oni su stanovali tamo i dan danas u Maloj Aziji još, znači Aziji živi taj zanat i još uvek stanuju u tim šatorima kad nomadi idu leti i onda se znači sele zajedno sa životinjama da im bude znači lakše, pošto te veliki šatori se postavljaju svaki dan pa onda se upakuju pa ispakuju i tako to. To je jako lepa tradicija, još uvek živi, još se uvek može vidjeti, znači to postoji. A istorija pustovanja kod nas isto je postojao na isti način, pošto znamo da su se ljudi selili, uvek je bilo nekih tako kako da kažem, promjena isto i na ovim teritorijama, znači Vojvodine je bio prisutno pustovanje. Pogotovo ovo tradicionalno što je u stvari najstariji način, znači najstarija tehnika pustovanja, zbog toga što je 1920. godine Mora Ferenc iz Mađarske, bio je pisac i arheolog. Na ovim područjima je isto organizovao iskopine i našao je tragove znači rogoza i pusta u grobnicama. I to je jako zanimljivo zbog toga što smo našli u stvari znamo, imamo dokaz da to da se ovdje radilo, znači baš to tradicionalno pustovanje, to se odnosi na veće komade, znači to su tepisi sa ornamentikom ili čak šta više ti šatrovi, možda se i to pravilo ovdje, ali ti tepisi su se pravili stvarno, te prostirke, to se koristilo.
A baš pre industrijske revolucije, znači ovde u Subotici su se pravile, znači od pusta, postojao je jedan majstor koji je pravio fusekle za vojničke čizme. I to se zna da isto najbolje što se može desiti našoj nozi da navučemo, znači vunenu čarapu, pogotovo zimi, pošto održava temperaturu tela i baš je idealno za korišćenje. I posle, znači i te industrijske revolucije, možda se malo još radilo ovde kod nas u Vojvodini, u Ečkoj, ali već na taj interesantan način da su se oni nekako uključili, znači ti majstori u Ečkoj jako su poznati po starim zanatima, baš zbog toga što oni nemaju baš neke jako lepe zemlje da odrađuju i onda su imali baš puno zanatlija tamo i tamo su se radili, znači od vune, ali pomoć uz mašine, znači taj tekstil zvani filc već, zato što razlika između pusta i filca jeste, znači pust se radi ručno, filc se radi mašinski, znači to je samo komad jednog, veliki, veći komad, znači vunenog tekstila koji se posle seče i znači šije. Oni su radili kapute i pantalone na taj način. Jako je interesantno, čak sam i videla i tu mašinu parnu i koja prerađuje vunu. No sad, industrijska revolucija nije znači samo loše samo po sebi, zbog toga što nam jako olakšava i ovih dana, znači naš rad. Mi isto smo u kontaktu sa vunovlačarom, znači sa drndarom, on je majstor koji drnda vunu, znači on odrađuje umjesto nas ove teške poslove i znači on ima mašinu i samo pusti tu očešljanu vunu koja posle izlazi iz te mašine u balama i mi tu sirovu drndanu vunu, znači koristimo posle za pustovanje, možemo znači da odradimo vunu na taj tradicionalan način, samo sa vrelom vodom i da rolujemo puno, ali ima jedan drugačiji način, kako što sam i rekla, znači pustovanje prisutno maltene svugde po svetu, pogotovo Mala Azija, najbliže kod nas može se reći Bugarska, Turska, da je jako prostranjeno i Skandinavija, Velika Britanija, jako lepo rade i u Australiji, pošto oni imaju najbolju ovcu na svetu, znači merinu ovcu, i to lepo i znači stvarno prelepe stvari rade tamo isto žene. Uglavnom se bave ovim starim zanatom, ali jako je zanimljivo, rade i znači u Južnoj Americi, znači Bolivija i tako, ti zemlje se isto bave pustovanjem. Ali oni imaju alpaku, ne ovcu, i može se reći da je isti postupak, ali drugačije je znači vuna. I to je to da svako područje, svaki region ima svoje karakteristike i pustovanja zbog toga što nam ovce nisu iste, što nam kvalitet znači materijala nije isti. Ali naše ovce, ove polumerino ovce se zovu, znači oni su, imaju jako finu dlaku, ali ne imaju baš najfiniju na svetu, ali se jako lepo radi, znači baš ovaj tradicionalan pust, znači prostirke, neki veći predmeti. No sad zanimljivo je nama, znači ova standinavska tehnika zbog toga što se to radi sa punom, radi se sa finom vunom i mogu se napraviti manje stvari. To znači da možemo da napravimo, na primjer, šešir, zepice, što sam pomenula, torbe, nakit, igračke za decu i tako to. I može to da izgleda jako moderno, koji je dosta, kako da vam kažem, vremenski brzo gotov.
način, uglavnom, oni koji se bave pustovanjem jesu povezani sa prošlošćom, zbog toga što rade tradicionalno, ali i sa prirodnim materijalima, ali sa neki način imaju lakši prelaz prema savremenim isto predmetima ili, kako da vam kažem, prema savremenim navikama sadašnjeg čoveka, pošto imaju priliku da se menjaju. Znači, nisu tako striktni, kako da vam kažem, ti načini izrade. Pogotovo može se birati boja ili oblik, već se tako prilagođujemo, ali i mora, zbog toga što ako ne bi se prilagođevali zanatlije, onda ne bi preživeo stari zanat. Znači, to tako ide. Mada neki postulati moraju da se poštuju, pogotovo kad je reč o tome da se radi tradicionalan pust. Znači, imate uglavnom dva vrsta pustovanja i sad ko šta izabere, možda to zavisi od zanatlije kako će šta da uradi. Vajana vuna, ima ko zove pustovanje milovana vuna, baš zbog toga što je reč o stiskanju, o nekom načinu, znači, obrade koja prohteva snagu. Znači, stiskanje i to rolovanje, verovatno je to, znači, izvor reči, pustovanje. Isto še pist kaže na poljskom, na primjer, to je nešto slično. Vremenska odrednica jeste otkad se bavi, znači, čovjek uzgojom životinja. Znači, ali ovdje kod nas pre 1500 godina sigurno su se bavili pustovanjem.
sam tako slučajno otišla u jedan kamp. Pre sam bila u jednom kampu što nije bilo slučajno, znači već sam se interesovala tako da ne za stare zanate više, za staru arhitekturu, pa skupila sam tako starinske neke stvari, sve što je bilo starije nego što je bilo trenutno u modi, to mi se sviđalo. Znači, otišla sam u ovaj kamp gdje me je pozvala drugarica i onda sam se zaljubila u pustovanje, tamo su radili znači pust i prvo što sam napravila je bila jedna mala futrolica i onda mi je ovaj majstor iz Čoke Braba, ja možda se zove, on je inače profesor likovnog, rekao kao da si to od uvek radila. I onda to mi je ušlo u uho i to je tako i ostalo. I stvarno sam osjetila ovaj materijal kao svoj i gledala sam svaki put kad sam imala slobodno vreme dok sam se školovala da se usavršavam. I tražila sam ta mesta gdje se može još naučiti nešto o pustovanju i tako sam u stvari počela da radim to. Pogotovo u to vrijeme, znači prije 15-20 godina, kad sam se ja počela baviti sa time, nisu još postojele škole, pogotovo na našim područjima, ni dan danas ne postoje, nego se uči od majstora. Znači, neko se zainteresuje, onda ode kod majstora i proba sve više da nauči. Ali ima jedan znači stepen znanja što se može predati, znači ta tehnika, ali ja mislim da je posle svakome svoje kako će da nastavi dalje. Znači to je to. A u Mađarskoj je drugačija priča, sad već znači tamo imate škole, ima 3 ili 4 znači narodnih tako škola koji se bave baš starim zanatima, znači to je srednja škola. A na visokom nivou raditi stari zanat, to vam već imate tamo strukturu za to kako se dolazi to, do tog zvanja da budete majstor. Znači, etnografski muzej podržava sve te stare zanate, imate žirije, imate svašta nešto da bi prešli, znači puno toga, da bi neko postao majstor starih zanata, pustovanja ili bilo kojeg drugeg zanata. No sad, ovdje kod nas asocijacija za stare zanate, znači u Beogradu, to je jedno jako dobro, snažno udruženje, oni imaju već na umu da urade nešto u tom smislu da se i ovdje podržavaju stari zanati i da ima neka lestvica ili ima neki, znači, ima baš, kako se to kaže, ima neki nivo ili ne baš, nego baš ove stepenice da se zna tačno kategorizacija. Kako šta treba da se uradi da bi postojao znači majstor i da se dobije isto kao u to vreme kako sam ja čula, to je bilo i kod nas, znači 50-ih godina baš je ovaj Grnčar pričao da su oni dobili znači sertifikat o tome da se oni bave starim zanatom i da je to kao majstorski taj nivo. Thank you.
kako da vam kažem, da se zna kvalitet, koji je taj kvalitet, gde se ko pojavljuje, na kojim tržnicama i tu je najvažniji segment, znači etnografski muzej. Ako bi oni uzeli, znači, pri sebi taj problem, da se sad nešto, kako da kažem, ozbiljnije shvaćaju te tržnice, na primjer da oni daju neke smerove, kako to treba da izgleda, šta je to, što je po našem ukusu, šta je to što je po našoj tradiciji i kako to treba da izgleda, pošto nama je to jako važno, vizualizacija i sve to, i ako bi oni organizovali, znači, da zanatlijama kurseve ili konferencije, tako reći, ili neke kolonije gde bi se to stvarno po starim zanatima sve usmerilo ka bojem, onda ne bi imali ovaj problem uopšte. Da se sad nešto meša ili ne zna. Znači, trebalo bi to oformiti i da se zna da smo mi članovi tog udruženja ili kako da kažem, a to pod pokroviteljstvom Etnografskog muzeja kao institucije državne, ja mislim da je to jedini put. No sad se prave neke veliki napori da baš dođe do toga, da dođe do dijaloga, znači zanatlija, organizacije, udruženja, Etnografskog muzeja i ovog dela, znači tih tržnica starih zanata, da bi se došlo do nekog zakona ili već, kako reći, smera gde treba ići i kako raditi. Znači, kako sam ja čula, bit će i Slovenije isto, oni imaju jako dobru mrežu i jako lijepo podržavaju stare zanate, isto iz Mađarske, pa će doći do nekog dijaloga da se tu ipak isto nešto formira, ako može. Kako, da li se može živjeti od toga? Skromno jeste. Znači, svaki posao koji volite i radite 8 sati, može se živjeti od toga, ali nije, kako da vam kažem, ne može se sad napraviti. Ne, možda sve obogatiti od toga, ne. Ja mislim da je pustovanje jedno od najlepših starih zanata zbog toga što se lako uči, lako što se zna predati. Jako je jednostavna tehnika, ne treba nikakva mašina, nije komplikovano. Znači, jednostavno osjeti čovjek kad uzme vunu ruku šta treba da radi sa tim. I onda već od malih nogu deca od 2-3 godine znaju kako se pustuje i to može do 170. godine da se radi bez problema, znači jako je lijep za nas zbog toga. Pa mladi su jako zainteresovani za pustovanje, pošto je pustovanje, znači kod pustovanja nema granice. Što možete da zamislite, to možete i da odradite. Znači, ne treba veliki sad napor da se to šije, da se to sad meri, nego jednostavno imamo samo mali kalupić od, na primjer, od kartona i na tome radimo i onda se malo gurka to vrelom vodom i bez šivenja možemo da napravimo trodimenzionalni predmet koji je dosta, kako da vam kažem, vremenski brzo gotov. Thank you.
Thank you.